njemu ću da uradim usta. Mislim, ništa specijalno, samo eto, sam to tako podelila, ne znam ja što, da ne bi 100 godina trajao svaki video, ali prvi mislim da je pobedio. Uzet ću ovu Essence olovku u broju 06, sad ću da vam zoomiram malo. Bu! Šalim se. Evo ko. Koristit ću Moda Carmin, ovako izgleda, zaista pakovanje mi je skroz ok, onako je plastično, ali ovaj deo ovde mi sviđa što je mat kada otvorite unutra. I ovaj u broju 195, izgleda tako, joo kako je lep, divan je. Ništa, uzet ću četkicu da nanesem to, koristit ću ovu blašovu u broju 9. A, mislim, ona je za oči, ali ja ću da koristim za usta. Obično, mislim, usta stavljam ovako malo olovku. Pa, naravno, koristim Carmin sa... Ja, sad sam izgrešila što pričam. Ali sad, ne znam zbog čega, ajde da ovim... Pigmentacija i formulacija ovih karmina je, wow, zaista su povoljni, koštaju manje od 200 dinara. Ne vredi. Oh. Ukoliko pogrešite, nemojte se na to obazirati. Sve se može sa našim drugarom, korektorom popraviti. Postala sam i pesnik. Ali sam ga natrackala. Ovo je nekakva, ako ima nekog sedefa u sebi, nekakva ljubičasta bordo boja. Nemam pojma, njena zaista je fantastična. Ja samo da vam pokažem tu pigmentaciju, pogledajte. Jedan potez. Odlično. Obožavam ove karmine, zaista su fantastične. E sad, uzet ću četkicu, jednu za korektor, koju ne znam gde mi je. Evo jedna četkica za korektor, vi možete i malo manju. I hoću da popravim ivice. Tako da ću uzeti ovaj NYX HD korektor u broju 4, malo ga staviti na svoju ruku. I sad ćemo to da...
To je to, to samo onako malo utapkajte. Ova boja je toliko lepa da sam ja morala da prosto podelim to sa vama i da ovaj baš karmin stavim. I u mom vlogu stavit ću link ispod, možete da vidite gde sve imate da nađete Moda Cosmetics. I to je to što se tiče usana, prelazim na obrve.